Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda, serija dramske minijature. Slušat ćemo reprizu dela Milovana Glišića Drumska mehana u radiodramatizaciji Aleksandra Miloševića. Uloge tumače Branislav Platiša, Božidar Stošić, Dragan Vujić, Miroslav Pavićević, Vladan Živković, Božidar Pavićević Longa, lektor Nataša Ivković, muzički saradnik Gordana Simić, ton majstor Nikola Nikolić, reditelj Aleksandar Obrenović, urednik Aleksandar D. Kostić, producent dramskog programa Aleksandra Rajić Žikić, urednik serije Vladimir B. Popović, proizvodnja dramski program Radio Beograda, april 1997. godine. Vidiš li, igde išta sreto? Ništa, Milovane. Ko zna koliko još imamo da šipčimo do Beograda? Nigde ničega. Ni kuće seoske. Ma da mi ne omrknemo ovde. A šta i ako omrknemo? Koji nam đavo bi da se bavimo proučavanjem života i običaja našeg naroda? Umesto da kao sav pametan svet sedimo kod kuće, srčemo kavu, bistrimo politiku i igramo domine. Nećemo valjda noćiti gladni i umorni u kojoj od ovih blatnjavih jaruga. Ej, ali si ti neka slabotinja. Ja bar trpim i ćutim. Eto ti sad tvoje peške. A ja tebi lepo govorah da idemo lađom. Ajde, ajde još malo, pa ćemo stići. Ma kuda ćemo stići? Ništa ti, brate, ne znam. Ali mislim da mora biti negde mehana. Hvala Bogu, te barem misliš. Boga mi sreto, evo već i zagreme. A mrak sve više nadolazi. Da požurimo, bit će kiše. Samo nam još to treba. Koji me đavo natenta da ponesem i ovu puščurinu? Odvali mi rame. A na čitavom putu ni vrapca ne ulovi. A zato prouči smo bajagi običaje našeg naroda. Stali malo sreto. Uf. Ajde, zapali jednu. Ni prst pred okom ne vidim. Ma šta se ono beli u daljini? Gde? Eno, pravo. Zar nisi video kad je munja blesnula? Ja ništa ne velim. Ćutim i idem. Dobro je. Ono će biti mehana. Ne verujem dok ne vidim da se zasvetli što god. Ili vatra, ili sveća. Trči, Milovane! Trči! Iskisnućemo! Mehana! Lama, što više grabimo, sve je dalje! Ajde, nasloni se na ovu tarabu. Otegla se tarabetina čak do mehane. Ajde, ajde. Ajde, još malo pa ćemo stići. Nego, čuj me, Milovane, kad uđemo u mehanu, da, ti mene zovi gospodinom načelnikom, a ja ću tebe zvati Ćatom. A, molim te, okani se komendije. A što, vidjet ćeš kako će sve živo igrati pred nama. Kako ti nije sramota zanositi se takvim glupostima, amator čovek. More, kad se ja podbačim ovako rukom, a ovom uzmem ovu dvocevku pa stanem ovako, ajde, ajde, vidjet ćeš. Crni sreto. Nigde nikog. Ma možda ima, ali se od ove škiljave lampe ništa ne vidi. Jedino se vidi da je prljavo. Kako li je tek po danu? A, neko se tamo miče. Gde? Levo, pored table za veresiju. Vidiš li? Neka silueta. Mehandija! Jesi li ti, mehandžija? Evo. Ja, jesam. Nisam, ja... Šta uvijaš, bre? Jesi li ti, mehandžija, pitam te? Nisam, ne, nisam. Ja, gazda spava,
ja sam momak, znate. I šta zapovedate? Palić, komovice, dve čašice i hladne vode. Dela da sednemo, ćato. O, ala su ove klupe uglačane od sedenja. Crni Sreto, kakva su ovo sporedna vrata? Ćao, mano, Palić, komovice, hladna voda i dve čaše za gospodu. Imaš li sobu da noćimo? Pa imamo, eto, tu odmah na ta vrata ima lepa, ova, čista soba, znate. Pa, a šta imaš za večeru? Ne znam. Nego, ovaj, sad ću ja upitati da vidim, da. A, šta ti rekao? Pa, gospodine načelniče, živeli. živeli, čato. živeli. Evo, tri polića, jedan limeni svećnjak sa lojanom svećom. Šta bi, more, s tom večerom? Gde si ti, glum, more? Šta bi s tom večerom? Sad. Bolje bi bilo, gazda, da se ne trošiš večeras. A što se, brate, to tebe tiče što gospodin načelnik poručuje večeru? Boga mi, tiče se svi u nas, jer se ti mi štetimo. Ma govoriš mi nekako zamotano. Pa vama i ne treba da razumete. To ćemo mi već sami razumeti. Prijatelju, ostavite vi nas na miru i gledajte svoja posla. O, što se tiče našeg posla, mi ga već dobro gledamo. I svršit ćemo ga. Za to ti ja dobar stojim. Ama ljudi, vi kao da tražite svađu. A, to je ženski posao. Naš je posao krupniji, mnogo krupniji. Možda ga nećete ni videti, ali osjetit ćete. Ne bojte se, to prođe dok okom trepneš. On ume tako udariti sekirom da te je milina. Da to ćete vi već noćas osjetiti. A i ovaj ume vešto da naturi zamku na vrat. Ta ono umem, ali bolja je sekira, mnogo bolja. To ste vi naumili da nas... Da, tako nešto. Ko mrkne u ovoj mehani, taj ga majci lako ne osvane. Da, za Boga, ljudi, mi vam nismo ništa učinili. Ne čekamo mi da nam se što učini. Mi ubijamo i bez toga. Nemojte, braćo. Evo, daćemo vam i stvari, i novac, sve. E, gle, majstora, da nam daju sve, pa onda poteci vlasti, te nas potkaži, da nas pohvata. Ne treba da nam date. Sve ćemo mi to, brajko, sami uzeti. A da nas ne bi potkazali vlasti, moramo vas ubiti i nemojte se zato ljutiti na nas. Nama je, pravo da vam kažemo, žao što ćete poginuti. Vidi se da ste neki dobri i pošteni ljudi. Ali što mora biti, mora. Gledat ćemo da se ne mučite mnogo. A sad uđite tamo u sobu. Koju sobu? Bolje će biti da se to svrši tu u pomrčini, zbog sekire. Deti, spremi se. Ja sam spreman. Sakrivaj! Uduprimo vrata, lećima! Drži vrata! Prozor! Kakav prozor? Skočit ću. Ne, Sreto! Ma ne ostavljaj me, prijatelju! Brate, ne daj me! Brate! Žulja daska. A šta se desi? Sreto. Idem, mala. Idem da vidim. Jo, kukovi. Jo, kako boli.
A ja sam, čoveče, svu noć presedao tu u nekoj jaruzi, iskisao ko ni trenuo nisam. A veli, šalili se ljudi. to su moji nadničari, ni mušicu da zgaze. Šalili se. To je bila, brate, debela šala. Hvala, gospodine, nimalo deblja od one tvoje da se gradiš, gospodin načelnik. A? Otkud ti to, prijatelju, znaš? Pa, kad ste se dogovarali da poplašite mehanđiju, mi smo išli pored Tarabe s one druge strane, pa smo se dogovorili da i mi vas malko poplašimo. Ajd, u zdravlje! Ajd, u zdravlje. Srećan put i oprošćavajte šalu. Ajde. Milovane. Kaži. Dobro me čuj. Ja, Sreta Divnić, tako mi časti moje, nikad se više neću graditi da sam kakva vlast. Ej, prijatelji! Prijatelji! Zaboravili ste dvocevke, more. Dobro, hvala ti. Evo tebi groš, da popiješ kavu i rakiju. Ama jok, Bože, sačuvaj, kako bih ja to od vas uzeo. To ne primi će osa groš. Ne znam. Valjda što je dobar čovjek. A možda što je samo jedan groš u pitanju. Jo, kukovi.